Repera Nućija posetili smo na jednom slikanju, a on nam je otkrio šta to novo ima kod njega, s obzirom na to da se o njegovom ljubavnom životu naširoko pisalo, a najavio je i novu pesmu. Ide moja nova solo pesma, april mesec je u pitanju, tako da se da li je početak, sredina ili kraj, ne mogu sada garantujem, ali april mesec moja nova solo pesma. Pošto je prošli put za kamere Hajpa odao naziv nove pesme, pitali smo ga da li bi to učinio i ovaj put. Naziv je toliko specifičan sad za ovu pesmu da bi je sačuvao da bude onako intriga. U poslednje vreme se dosta nagađalo njegovom ljubavnom životu, a nas je zanimalo koju laž je poslednju pročitao o sebi. Da imam devojku. Ok, povezivanja, ali devojku nemam. Devojku ne može, znači solo si. Na pitanje kako se brani od obožavateljki, odgovorio nam je. Pa ne branio se. A ipak si solo? Da. Pa znači, šta je to? Nije nego devojku biram. E pa to, znači, ti i Zorana definitivno niste... Nismo. Everybody knows ništa. Everybody knows da nismo. Sa nama je podelio i kakve ga obaveze očekuju u predstojećem periodu. Ja sam bukiran tamo do kraja novembra, tako da leto je ono pun gaz, već imam gotovo puno leto, što se tiče jula i avgusta. Do tada svaki vikend, naravno svuda, sve standardno kao i prethodne, koliko jedno, dve godine. Tako da punom parom i dalje imam snage, sve standardno. O pobedniku na izboru za pesmu Eurovizije rekao. Pobedničku pesmu sam, jedino sam nju, da kažem onako, ovo ostalo sam prešaro, nisam sve ni preslušao. Vidio sam koncept i svega pobedničke pesme, mislim da je to onako savršeno za Euroviziju i za takav jedan događaj. Ja mu želim svu sreću. Ta pesma kao pesma nije nešto što je neki moj trip, da bi ja sad to nešto slušao, ali s obzirom da je Eurosong, mislim da je super odabir. A kada će beogradska publika imati priliku da čuje Nućija? To isto pravimo neke planove, možda jesen, recimo. Da tad nećeš nastupati u Beogradu? Pa da ja znam, ne. Imamo pregovore sad, gledaj, ja sam te prilike rekao, evo septembar. Septembar, šta god. Možda bude i pre, ali eto pravimo te neke velike solističke koncerte, samo da vidimo gde ćemo, kad ćemo, kako ćemo, da gledamo nebo, hoće kiša, neće kiša, dozvole, organizacije i tako dalje.